iskreno, ja bih ovim apelovala da generalno da nije sada u jeku ova situacija oko korone. Ja nikada ne bih posumnjala na svoju subfebrilnu temperaturu od 37,2 da ja možda imam koronu, odnosno da je neko iz porodice obolao od koronavirusa. Međutim, s obzirom na to kakva je trenutna situacija, mislim da ljudi malo manje pažnje obraćaju na to da na njihovo psihičko zdravlje. Dakle, samo zdravlje ne podrazumeva da vi fizički, odnosno fizikalno budete dobro i da nemate simptome. Podrazumeva i ono psihičku stranu koju često ljudi zanemaruju i koji često ostavljaju po strani. Mislim da ovo način na koji se šire informacije o koronavirusu, onda stalni pristup različitim informacijama, danas doprinose tome da su ljudi više uplašeni od samog virusa nego što obola zapravo od respiratorne infekcije. Tako da voljela bih u suštini da kažem ljudima da se ne boje, da poštuju mere, ne u smislu mere da budu zatvoreni u kući 24 sata i da imaju tu vrstu problema, nego da ostanu kod kuće sa svojim ljudima, sa svojim ukućenima, da sa njima provode vremena, da sa njima šetaju, da sa njima budu, dakle, da odlaze kod komšija, da osim naravno ljudi koji moraju da rade, pa imaju veći broj kontakata, da ne odlaze kod komšija, kod prijatelja, da se ne okupljaju, jer stvarno ta blizina koja postoji je trenutno opasna za širenje virusa. Mogu da kažem da smo vrlo srećni to što se niko od naših kontakata nije raspoleo i što su svi dobro, to je jako bitno. S druge strane, mi smo svi bili dobro u kući, fizikalno još, ja kažem somatski, smo svi bili dobro, nismo imali simptome, ove u smislu da su bile to teški respiratorne simptomi, da smo morali da zahtevamo pregled ili hospitalizaciju ili nešto, ne daj Bože. Tako da smo svi u kući bili dobro zbog toga što su svi ljudi oko nas bili dobro, što smo bili u stalnom kontaktu sa njima i svakodnevno ove se čuli. I s druge strane, mi smo u kući bili dobro. Tako da to je u suštini glavno što nas je ojačalo kroz ovaj period koji je tu. Nismo putovali nigde, znači poslednja tri meseca uopšte, što se mene lično tiče, ja sam poslednji put sredinom novembra bila u Istanbulu, znači nikakva Italija nije bila u protekla ne znam koliko meseca, mislim da sam pre 3 ili 4 godine poslednji put boravila tamo. Što se tiče roditelji i sestre, isto, znači poslednja tri meseca ne beleži se znači nikakvo putovanje u našim pasošima, ali tako da se izrazim. Da, tačno je da ja imam vežbu na klinici u Nišu, ali profesorka, odnosno ona nije profesorka, doktorka sa ginekologije, žena koja je preminula, ja apsolutno ne poznajem ženu, zato što ja imam vežbe na klinici za ginekologiju, a žena radila u domu zdravlja ginekologije. Dakle, to su skroz dve odvojene institucije, znači ona ne radi ovde, nego radi u domu zdravlja, ne radi na klinici, ja sam imala vežbu u porodilištu. Tako da direktna veza sa gospođom koja je nažalost preminula ne postoji, ja je zaista nisam poznavala. Profesor koji meni vodi vežbu iz ginekologije je dobro i nije zaražen, niti je neko iz moje grupe zaražen. Ako se misli da je sa ginekologije i ako se misli da sam ja to na neki način sa te klinike donela virus, ali tako da se izrazim malo laički, nije u pitanju ginekologija. Ja sad naravno uvek pokušavam da premotam film u glavi, da vidim kako je bilo moguće da se možda ja zarazim, ali iskreno ja povezivanje sa svojim kolegama i sa svojim profesorima ne vidim, jer su oni svi dobro, ja sam ih sve sam kontaktirala. E sad, ne znam, možda sam se u kući zarazila, možda sam se zarazila negde vani. Ja sam došla kad je proglašena prvi dan vanrednog stanja, tako da to je to. Iskreno ne mogu da povežem sebe ni sa kim ko je bio pozitivan ili ko je bio u kontaktu, da bih mogla da zaključim da je baš te osobe meni prenet virus. Vi ste porodica prva koja je pobedila koronu, a kapitan ove porodice, Jovana najmlađa, eto i to je dokaz, ja sam laik, nije imala nikakve zdravstvene probleme? Nije. S obzirom na to da nije imala nikakvu simptomatologiju, Jovana je odlično završila izolaciju i sve je u najboljem redu. Otec, majka i ja smo dvostruko negativni sada trenutno i sada čekamo da se završi naša izolacija zvanično i to je to.